Dragana Mirković reče uspeh za uspehom. Ovoga puta održala je još jedan uspešan koncert, i to u Nikšiću. Međutim, sve je to bilo super, ali mnogima je zapalo za oko koji zgodni Crnogorac pored Dragane Mirković. Tog Crnogorca, zgodnog, mi si poznajemo iz reality programa Zadruga, a u pitanju je Marko Marković. On je snimao Draganu Mirković, a sve to objavio je na društvenoj mreži Instagram. Nakon koncerta Marko je nastavio druženje sa popularnom pevačicom Draganom Mirkovića, iz automobila oglasili su se oboje. Pa tako je i napisao: moja najbolja drugarica poznaje Draganu Mirković, a onda se i Dragana Mirković oglasila upravo iz automobila. Oni su naravno bili zajedno u Crnoj Gori, tu su se upoznali, a Dragan i Mirković, on je pravio društvo. Inače, javnost je ovo i pohvalila, pa tako kažu neki da je Marko Marković jedan jako kulturan, pristojan muškarac i da jednostavno o njemu svi imaju samo reči hvale. Dragana Mirković uvijek se družila sa kulturnim i naravno ljudima koji su i fini i kulturni, pa tako i ne čudi zbog čega je upravo i družila se i druži se sa Markom Markovićem, s obzirom da o njemu priče kruže, da je jako kulturan, vaspitan i da je jedan zaista dobar momak. On je snimao Draganu Mirković u automobilu, a snimak je naravno osvanuo na društvenim mrežama, komentari samo su se nizali na društvenoj mreži Instagram, gde je ovaj snimak i ugledao svetlost dana. Mnogi su se pitali koji je to zgodni Crnogorac pored Dragane Mirkovića, u pitanju je Marko Marković, koji je bio u reality programu Zadruga.